A to, dakle, ima dobru ženu. A sve si je da je to lepo. A lepo je i ono, imaš doma, možeš karat kod oćeš. Pa ne vukaj, niko te ne vidi, ne pita, delas kaj oćeš. Legne se u krevet, baš te briga. Možeš je i tuć. Možeš kaj god oćeš pa ako da. Nije dobra. Pa da. Ja, evo, ja ću te pitati jedno pitanje i odgovor ću ti odmah dati. Zakaj kokot kljuje kokoš u glavu? Evo ti odgovora, zato da bude dobra. Da raširi noge. Tako je. Da. Vidiš. Ma treba se oženiti i mlatiti ženu, ubiti Boga u njoj. I onda kad je dobra. Tresneš, jel, kad ju tresneš u glavu, ona odmah raširi noge. Pa nego, pa se nema to čoj. Pa ja znam kaj je. Da. A ovak, a sada nisi oženjen, nekog tresneš u glavu, taj neku žensku tresneš u glavu, ona ne raširi noge, nek zove policiju i najebeš. Ne vidiš? Onda zato je najbolje biti oženjen. Tako je. Onda imaš svoje društvo, delaš kaj hoćeš, čovjek si svoj. A ovak kad nemaš niš, nisi niko, mali si čovjek. I zato veliš ti kompo, jedan mali čovjek. E viš, ja sam Cezar, mali sam čovjek, a jako sam veliš.